Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Nešto bi da popijem. Pa nije ovo kafančuga neka. Ovo je restoran, ipak. Možete nešto pojesti? Da, može nešto sa roštilja, onako. Šta ćete? Ražnjiće, na primjer. Nemojte, ražnjiće. Nije se vam oni za ovo doba godine. Nikako ražnjiće. Dobro, onda nekakvu pljeskavicu, ili tako nešto. Nemojte, vi ste novinar, jel? Da, ja sam CNN-a, drago mi. Pa nemojte pljeskavicu. To teško padne na stomak i onda ne možeš ni razmišljati. Dobro, dajte mi nekakvu džigericu, bilo šta, bilo šta. Ne može ni džigerica, ni... Nešto normalno s roštilja, brate. Jesi čekaj nešto s roštilja, normalno uzmi. Pa može ćevapi. Eto, vidiš? E, ćevapi. Donesite mi ćevapi. Koliko ćeš ćevapi? 5 komada. Pa nisi ptica. 5 ćevapa. Uzmi, bro, normalno. Dobro, donesite mi 10. 10 ćevapa. E, 10 ćevapa. Hoćeš neku salaticu, nešto? Može nekakva salata. Šta ćeš neku? Paradajz, ili tako? Nemoj, paradajz. S ćevapima, paradajz. Dobro, donesite mi luk. Eto, luk. E, luk. Pa s ćevapima ide luk. E, luk, dobro. Oš samo on ili ćeš hljeb? Sa hljebom. Čuj sa hljebom. Gdje si, bojam, vidio ćevap s hljebom da se jede. Dobro, onda sa samunom. Može sa samunom? Može, može. Ćevapi znači... Ćevapi sa lukom u samunu. U samunu? Da. Oš čitav samun, ja. Čitav, što? Čuj, što? Znaš ti, ba, koliki je somun? Dobro, onda pola somuna. Pa tako reci odmah, šta me nerviraš ovdje, gnjaviš, mrdžno. Hajde sad fino formuliš, šta hoćeš? 10 ćevapčića sa lukom u pola somuna, jel u redu? Jo, jesi ti nekakav čovjek težak. Moram ja to reći kuhac čovječe. Ne mogu ja njoj, da 10 ćevapčića u pola somuna u ovo slugu. Normalno reći to u jednoj brzo novinarci, brate, znaš, valjda ti to. 10 ćevapa u pola somuna sa lukom. Eto je! Dobar dan, Škofiko, kad vi ste, dobar dan! Pa, Lučine i Frke na granici, majko moja. Dobar dan, sam Fikrete. Pa, gdje si čorba, šta ima? Zvolite, evo, nema kako ništa. Kako je, vole, čeki? Znate šta, htio sam vam reći u vizuini para, to stvarno nema ja, ništa. Ja, šta ima? Problem. Ja sam jutro zgovarao s Miroslavom, pita me, džizir, ne bih rekao, nemam para, nemam, dao ga sam Fiko. Da? Ama, to ti uplaćeno, 100%. To nije, ma, pa ja nemam blokova da blokiram parkiranje, nemam ovo da iznovim ove linije, znate šta? Ama, čorba, ba, imam i ja troškova. Umprefor je platio svoju polovnu, a vi morate i svoju, ako možete. Ma nema problem. Sve do jednom, jebil, požda se majci iz bandere smiješ, bola, vidi ga, ne ga smiju! A, bola, pa to je nemoguće. Šta ti je, monka, fana je ovo, ne može se derat, dobro. Kao što sam već počeo, onda... Dobar večer. Dobar večer. Slobodno. Da, izvolite. A jeste li vi za neko piće? Ne, hvala. Meni je potreban Fikret Halimić. Pa u red, pa on mi je poslao. Dakle, o čemu se ovdje jučer radilo? Jo, pravo je, majke, dobar je fol ovo. Kakav fol? Ma lukavo, ba, sjajno. To mislim ko novinar naš. Pa ja sam novinar, CNN-a. Normalno, novinar CNN-a, ono pravo, majke mi, odlična kamuflaža, briljantno, diskretno. Pa šta je tu smešno? Fantastio. Ma ne, ništa, ba, dobro. Nego šta sam htio da reknemo, da vidimo koliko je to. Šta? Pa mislim red veličina, naš. Pa da... čekaj, znam ja da je to preskupo. Da, e, čekaj. Polarno, možda je to nedokučivo, ali opet red veličina, razumije, 100.000, milion, milijarda, koliko. Ne razumijem. Šta hoći da ja prvi reknem, jel? Dobro. Jo, izvini majke.
Adnan Čengić, predstavnik vlade u Sarajevu, diplomirani ekonomista. Pa zvaku, mi to moramo srediti legalno po zakonu. Mislim, ima i varijanta preko moje privatne firme. Znaš, da zaobiđemo porez. Kakav porez? Pa nema poreza, nikakav porez. A znaš ti kakva je danas administracija? Da, ali... Pa, čekaj, imam ja čovjeka u Bugojnu. On će nas razvješiti. Mu... Dobro je, ba, dobro je, ba. Nije to to ma, što... Ma, ti si za mene je svršila. Samo da ti kažem. Ma, gotova je, nemoj mi priče, ozdra, slobodna si. Pa zvaku, čovjek iz Bugojna će nam srediti da nas razviši muka. Kakvih muka sada? Nema muka, nema. Pa, nađe se dobra humanitarna organizacija, pati ali... se na papir. Koja nula više se doda preko moje firme, idemo 40% uštedi, 20% tebi, 20% meni. Da, ja sam, ali... imam ja dvojicu iz vlade, iz vrha koju moram gurnut, ali to se razviješi, bolam, dadneš im pomilju za kafu i sve u dure, bolam, nekoliko je to para. Čekaj, čekaj, da ne nudi ko više. Ja... Da nisu Hrvati. Čekaj, ba, otkud ima toliko para, mislim, oni možda imaju veću promidžbu, a znaš šta, gdje si ti u toj priči, ba? Pa zvako, nije ni ova cifra mala što ti ja nudim, ali ja ti nudim autonomiju, buraz, nije ma to... Ma kakvi Hrvati sada? Srbi, jo, nemo, ako su Srbi, pa ti si najb, onda smo mi donji, bolan, nemo, znaš šta, ako su Srbi, da ja ne vjerujem da su Srbi, ne mogu oni biti... Ne, ja ne razumijem o čemu vi pričate. Dobro, haj kaži ti meni koliko je to. Šta? Para, bolan. Maraka, dolara, jena, forinti, koliko je? Zašta? Za moj kurac, eto, zašta? Ne razumijem si. Ti, Azemini, da rekneš da je kurava sram te ispiti bilo. Čenga, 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 da rekne da je kurva. Oj, čenga, šta? Ne lijevo! Ne lijevo! E jebote, čenga. E jebka.